stiglo je česte. Blende, sve je stiglo. Micel, evo ga ona izlazi je kod mene. Sve što je razbijeno. Zbukvalo sve što je razbijeno. Sve što je razbijeno. Isto, isto. Ja, evo ga i ona. Sve što sve što je došlo. Sve što je došlo. Sve što sve razbio došlo. Ha? Nemoj zelo. Evo ga kuda, majke. Yes, Boga mi sve. Sve što si razbio. Vidi što se smije. Ja, evo ga veseta. Dobro, veseta će nije bilo zbio. Nema veze, nije na odmet. A evo je stigo. Kako krenulo. Mogu biti Ma, kako smazam donji WC? Nikada takav nije bio donji WC, nikad. Stop. Ja pozdravljam. Vidimo se. Top stvari, majke. Hajde ništa, čao, uživajte, vidi. Ništa. Čao, uživaj, drago mi. Kad je to samo njoj stiglo, ili? Nije, dosta stvari je stiglo. Meni opet nisu. Nisu ni meni više ništa. Pa dobro, ja znam da mi još nisu poslali. Znam kad će. Ajde, čao. Ajde, čao. Ajde. Koji plafon sam razbio? Ovo je jedan sam razbio. Nije, razbio si samo nisi crno nego crveno. Nemam štiklje. Ljubav, nisam i u kunem ti se nisam razbio, da nije plava tu negdje iza. Ne znam. Ljudi oko manje stavlja. Slašno da je uvijek sad. Sad. Sad su ljudi to, moriš se. Meni ti, Robert, smutki nisu dobri, neki mi ću da nisi. Kako su dobre! Pidžame, brto. Evo ga, Dumbo. Ajde, Dumbo, dovoljno. Sad će kada vidim što je došlo. Ne mogu stati. Samo da ne. Što sam taj zato? Da. Koja sam legla? Evo, 40, to ću vam naći. Ajde, nemoj ih otvarati. Evo, molim, nemoj da ga otvaraš. Samo da pomiriš. A evo ga još jedan i došao. Jeste sigurno da je ovdje? Kako nije? Kako nije, čovječe? Jeli, parkim, tri puta sam joj stavila. Gdje ste ona crna štika jednom što se nosila, to sam ne vrame? Ne. Došli kuće ne nosiš? E, ne nosi. Sve da malo sa zovom išao do ovog veca. Prava boja za žabice. Pa tako isto imaš. Nisam ne znam. Kako bi htjela štegu prepisat, ne tako ju nisam. Gdje se stvari nima, da ja ne znam. Da nisam, pa kao. Meni je to neko iskoristio priliku pa je drno. Ja vidim moju pastu za zube koju je meni dala, koju je meni Blue Dent dao, koju ne znam, ja mislim da samo oni imaju. Kod mene je neka pasta čudna, ne sam se uvijek. Ja vidim upadljenost ovu moju pastu. Ali ima isto neka pasta. Koja je čudna, velika? Nije velika, mala. Ko ugljen za izbjelivanje? Nije. Obična pasta sam, nije moja, ne znam da. Pokažiš.
Ali stigao Dior, stigla je Huda, tako da... Opet šteta što se spavali. Oštetio si nekog, dobro. To nekom ću platiti što sam došao. Salon mi je došla djevojka jedna iz Italije, nije salona njega. Ja da sam vam odšla. Zaboravljeno, što najbitnije. Neko se opati.